Vladimir Tomović je sinoć zamerio novinaru koji je bio gost u studiju kod Dušice Jakovljević jer mu je postavljeno pitanje vezano za Paulu Hublin. Tomović je skočio, rekao da niko ne treba da ga vređa jer on nije kanal ni jednoj devojci sa kojom je u vezi, već ponos. Što je kanal da neko bude sa mnom, pitao je Vladimir. Vi tu niste ulozi novinara koji će da me vređa, nego da postavi lepo pitanje, nastavio je Tomović. Ja nisam kanal ni jednoj devojci na ovom svetu, nego ponos, znači meni niko ne može da implicira da sam ja kanal, mene niko ne može da vređa ovde, ne zanima me, vikao je Crnogorac novinaru.